Udruženje za pomoć MNRL svake godine priprema niz aktivnosti u okviru Dečije nedelje. Mi u principu nastavljamo sa našim aktivnostima koje radimo preko cele godine, a naš moto je zagrli svog bližnjeg, znači zagrli dete, tako da bih pozvala i sve da ove nedelje obrate pažnju na svoju decu, da zagrle svoje najbliže, da zagrle svoje prijatelje, zašto ne i kolegu, i da se na taj način borimo za nenasilno ponašanje ne samo prema deci, nego sa svim članovima porodice. U okviru aktivnosti dočekat ćemo mlađu grupu iz vrtića Lane. Pripremamo likovnu radionicu sa učiteljicom Vesnom Lazić iz osnovne škole Sveti Sava, kao i decu iz Šosa Mladost sa njihovim učiteljem Bojanom Mančić. U okviru naših likovnih radionica osvrnućemo se na nenasilje, tako da ćemo na ovaj način pozvati sve da se tako u budući ponašaju. Fizičkom aktivnošću aktivirat ćemo decu da budu srećna, da se igraju, a u našem krugu zagrljaja pozvat ćemo svi da se svi zajedno velikim zagrljajem pridružimo akciji. Zamislili smo da svako dete bude nagrađeno diplomom za svaki svoj osmeh i na taj način pozivamo svu decu da budu srećna.